susret na kamenoj stazi. Tako se prezivaju sve porodice po prapradedi u pitomom i rasutom selu predaka, gore iznad Ljubinja. A od potomaka jedino je nju dopalo ime Sara. Ako je to uteha, njoj to nije neobično. Ne tuđi se roda. Gledam je dok leprša uzdignute glave u proletnjem danu, sa dignutom kragnom sivog mantila, skrojenu prema raskošnom modelu prirode. Korak joj je mek i kad dolazi i kad odlazi, prekim putem, na kojem je svi vide, a da ona nikome ne mora da se javi. Nedeljama odlazi kuda odlazi, otuda se vraća nasmejana, zadovoljna, umorna. A skoro će leto, sunce sija jarko u ovo kasno prozirno popodne. Jedva da je odmakla od muzeja, gde ide na probe bezimenog komada kojem se ne zna ni poreklo, ni tvorac. Ona komad naziva Misterija senki. Rekla je da u njemu ima lutaka i animacija, smrti, bezbroj senki, sećanja, mađije, ljubavi, maski i mržnje. Zgode se i razni uzvici, uzdasi i kletve. Usporila je na kamenoj stazi gipki korak. Meni, mladom profesoru gimnazije, rekli bi prilično zaljubljenom u nju. Prija društvo za čašu razgovora. Prija razgovor za čašu dve vina. Ova igra mamila je, čini se, i mene i nju. Ne pijem vino sam, nikada je u kondiru. Opuštena je, snena, gledna, nasmejena je u sebi. Ima stasi preplanulo lice. Ne znam kako da je oslovim. Jezik hita, osmeh hita, čaša hita. Dugo zagleda u jednu stranu, a onda kao da pogled nestane. I poverovao sam kako su je Bog i namera poslali uzanom stazom, ako su je poslali. Izgledalo je da me nije slučajno srela. Ako ništa drugo, njen osmeh je to pokazao. Da je očekivala da će nam se staze ukrstiti. Mogu da je slušam do sudnjeg dana, rekao sam skoro. Smejala se, uzviknula. Kakva šteta. Sedimo pod krošnjama platana, sa čašama vina i izvorske vode, za stolom od tesanog duba. Viđemo se i na večerima poezije. Uspevam da je, s vremena na vreme, ubedim da recituje pesmu. Ne mari šta svetina misli o pesnikinjama. I prezire ogovaranja, naklonost ljigavih, a i sama je pesma i zabuna. Za nju je sloboda krov nad glavom, rekla je. Valja je prihvatiti kakva jeste i nije. Sitnice i krupnice padaju na isto sito. Treba verovati da ono što nam se dešava dolazi kao dar od Boga. Duga koju sunce pali i gasi. I toliko od nje o tajanstvenim činima. Otvorila je priču i iznikla je želja da govori. Vratila se bezimenom komadu. Polu tajno ga pripremaju, kaže. Ovde je sve pitanje medalje na grudima, ratova, jama, ponornica, tragedije, mirisa, kamena i žrtava na oltaru. Mora se ljudski rod strgati u crnu rupu. Mršti se. Jedva da se na sve ovo osmehnuo, onda ćuti, smireno, zamišljeno. Ostavlja da slutim poruke koje nosi bezimeni komad. Oni ne žale krvi tuđe. Surov je i mahni, nalik antičkoj tragediji. Uzvikuje dok vrti glavom, dok joj kosa ne miruje, dok joj volja goni na vrelu stranu. Nad pričom leluja senka glavnog lika Steva. Oprosti, moram nekome o tome da pričam. O iznuđenom tumačenju snova i stradanja, o traganju, preobražaju, maskembalu sudbina. A onda se trgnula i rekla. Nije to očekivala od tajanstvenog autora. On senke posmatra sanjivim očima i ono što je života preostalo u njima.
i ono što je otrov i lek, i ono što je bajonet u grlu, i ono što je smrt junaka, i ono što je mržnja krvnika, i ono što je ljubav ljubavi, i ono što je senka senke, i ono što je grm raspaljen vatrom gde ne treba. Ovde je krvav kamen umotan u svilu. Senka kamena je lelujava. Senka kamena je trudan oblak. U isto vreme tajna, gonjena i vođena. Da bi senke predstavile tragediju, prikazale koje im nevolje i misli idu u susret, vreme ratova i mržnje, vek prihvatanja i odbijanja vere u sebe, pogrom koji čine krvnici, Hercegovinu u prvom magnovenju, odanu svetlosti Boga i njegovim tajanstvenim željama, vek buzdovana, prezira i rajskih ptica, svet u kome je insan, ćuk i masa, ona veli. Istorija je Morfej u svim snovima. Istorija je ventilator koji premeće sve pred sobom. Ostali smo za stolom dva debela sata, obuzeti sobom i misterijom senke. Snebivala se. Dragi Bože, ne moram da pričam sve ovo. Što je više govorila, gonjena verom da je savladala glumu i tugu, više sam uživao. Trudio se da naslutim sadržaj komada, ulovim kretanja razigranih senki plamena, uljuđenost i privid minijaturnih presaka, glavu hidre krvnika, da zadržim Sarin osmah u očima, preobražaj i stupi u sreću i sreće u glas, preobražaj iz hitanja u rubin. Pored nas su prolazili ljudi sa novinama, cegerima i brigama. Posmatrao sam obrise senki koje dolaze i odlaze. Slušali smo nabubrele glasove i gledali sve u jednom čoveku. Zalivao je cveće na trgu. Onaj koji je izgnan i nemušt. Onaj ko sebe ugoni u zamku. Onaj koji je sebi idol. Onaj koji se trudi da se sastavi sam sa sobom. Sara sve vidi kao prilagođavanje. Sve se mora poškropiti svetom vodom. Reči su joj srne zemlje. Igrala se ključevima od biblioteki. Tamo radi. Kao da su brojanice. Molio sam se da bude otvorenija. Da nam niko ne priđe. Možda je tvoj usud da prepričaš tuđu priču u peni svojih misli. I otiđi sa pričom na kupu u parku. I onda sam ja pomislio i na poemu. Rekla je da reči ne smeju da ćute. Senke ne smeju da miruju. Nizala je opise senki koje spava. Viđenje uzavrelog tuđeg i postiđenog vremena. Stvoritelja kao zajedničkog imenitelja. Sa njim se sve deli. Rđena verigama u jamama. Raskomadane Hercegovine. Meseca nad jastukom i jaukom. Pozlaćenog, razvaljenog kaveza ptice na džubretu. Boboj senke milosrđa i uspomena. A oko nje se širio neznanac. Nisu ni meni jasne sve poruke. Ni svi zvuci. Glumim kako slutim. Rekla sam.